u koferu, ali dole kad smo bili mogu. A valjda sad ima blata i ne može, ali kad neka budemo stali da odmorimo. Dobro ćemo stati kad budemo jeli tamo. A ja poprobat. Ja nigdje, ja budem. A možda i oni ne mogu uzaći onda gdje sam ja ostao. Mogu ba. Samo da ima šta on ima snage, ali nema. Ja. Ali u blatu sam može. To malo da se bira. Hoće se vratiti? Ja vam vidim šta je. Možeš se provući? Mogu ba. Ja kođa će malo maknuti. Ne moram, ba ne.
Ajte vi gore, prolazite. Ajte vi gore, idite jebu. Nemoj ti stajat, hajde. Ajte vi, pa ćemo ići gore. Može? Već, ali nemoj da stajemo, da ne može ovi manji da jebu. Njega ne možeš, ja vam govorim da obiđe, on ne obiđe. Ne moram ovdje i ja jebanje. Ja sad ću ići sam. Ima, dobro je, hajde. Samo kaca, eto tu je stava, ima. Tu. Sad se idemo ba, hajde. Nije, napolje se blata i nema, samo kliž. Stavit ćeš ba ti vezice i bit će bolje. Vezice ti stavi. Stavimo gore. Veste, samo treba staviti. Da stavimo veste može, ba nema... Ne može odlata to. Hajde da probam. Nemoj sad, kad stanemo gore odmah. Pa da jedemo gore. Ne, ja sad neki, ima Boga. Nema veze, ajde, ba, ajde. Hajde zakati se učera. Otvorila se žica. Šta treba ga vidjeti da stoji, prigrijati se jebo. Ima gore da te još puno. Ima, ba ušli mu jednu, ba izgim to ovdje. Mora sad. Da, imaš, ali sad treba da stoji. Šta da vidim, gledam se vidi. Ne znam, ima jedna žica ovdje visi. Šta da vidim, gdje? Sa strane, vam, evo ima prekida. Ovdje. Eto vidi gdje je prekida. Gdje je? Evo ga isto ovdje. Nije ovo je, onda ti gubi. Radi me sad. Nek ima drugi ventilator. Raspoj se ventilator. Prigrio se raspoj. Kaj me dopad, smo sad gore odmorit? Ha? Gore kad stanemo odmorit ćemo to da jedemo i... Ja, ima li još dobro sine. Kako ima? A ima sad tek počne. Ništa, kad ne mogne zakačiš ja ruč. Aj, može. Ajde da I aj za mnom, pa ne ide za mnom. Ajde se vidi.